Evo nas ovih dana turnir u Kusatku, sa nama Milica Gačić, jedan od organizatora turnira, inače igračica Radničkog iz Kragujevca kada je fudbal u pitanju. Da kažemo da je dosta interesovanja, nije bilo fudbala prethodnih 3 meseca, verujem da će Kusatak ovog puta zaista da bude u centru pažnje kada je fudbal u pitanju. Tako je, Kusatak će ove godine po drugi put organizovati turnir u malom fudbalu. Za sad je interesovanje baš dobro, prijavilo se dosta ekipa iz različitih gradova. Imamo Požarevac, 4 ekipe iz Beograda, 2 iz Smedereva, 1 iz Mladenovca, Sopot, Velika Plana, tako da je interesovanje baš veliko za sad. Da kažemo, još uvijek pretpostavljam da može, s obzirom na počinje 13. 14. da će moći još ekipa da se prijavi. Tako je, do 13. je prijava, 14. počinje turnir. To veče će biti samo revijalno za dečake i devojčice i bit će Radnički iz Kragujevca, ŽFK će doći isto na revijalnu utakmicu. Da kažemo da će turnir biti u noćnim terminima, što će u svakom slučaju olakšati ekipama da dolaze, s obzirom da je leto, da su poljoprivredni radovi, da u Kusatku svi naporno rade, tako da uveče mogu da dođu da isprate tu u selu na asfaltnom terenu. Tako je, termini su od 7 ili 8 uveče, tako da će svi stići uglavnom da dođu. Znamo da svi ti fucaleri, što kaže, imaju i obaveze i rade i svašta nešto, tako da nadamo se da će biti dobro. Evo tu je Miroslav Miši sa nama. Prošle godine je dobar turnir, okupio dosta ekipa. Bilo je dobro fudbal u svakom slučaju prošle godine? Pa jeste, evo malo da prođemo malo kroz tu prošlu godinu, kroz taj prošlogodišnji turnir. Krenuli smo sa organizacijom, da kažem, malo onako neiskusno i onda van svih očekivanja, eto, desilo se da smo imali zaista veliki broj ekipa. Ono što nas je iznenadilo za prošlu godinu je da su ekipe koje su dolazile bile iz ovih naših svih okolnih mesta, znači Topola, Mladenovac, Kragujevac, Palanka, okolna naša mesta naravno, i bilo je 2 ekipe iz Beograda. Sam fond nagrada bio je primamljiv. Tako da kažem, neko što... Da, i ovog puta je, da, i ovog puta da. Jeste, ono što je možda čak i najbitnije za turnir, fond nagrada ove godine je 170.000 dinara, znači veći je fond nagrada nego što je bio prošle godine. Tako da, eto, očekujemo da ove godine malo nadmašimo onu organizaciju u odnosu na prethodnu godinu. Da kažemo da se igra 4+1 pod pravilima futsal lige sa teg loptom. Jeste, igra se sa teg loptom po pravilima futsal lige, 4+1. Sudije, što se tiče sudija, sudit će nam sudije koje sude futsal ligu Zapadne Srbije. Tako da gledamo da preduzmemo sve mere kako bi taj turnir ne samo prošao što se tiče gledanosti, već što se tiče organizacije, da bi naravno i naredne godine takođe nastavili sa organizacijom takvog turnira, sa tradicijom turnira u Kusatku. Još samo da ne zaboravimo da kažemo, turnir će se i ove godine igrati na sportskom igralištu osnovne škole Brana Jeftić u zaseoku Kosovac, s obzirom da su nam tamo uslovi i infrastruktura najprilagodniji za odigravanje takvih utakmica. Da kažemo, sa Milicu da pitamo kako će oni koji igraju veliki futbal, a ona igra veliki futbal, uspeti sa ovom malom teg loptom. Nisu baš navikli, to je malo drugačije. Jeste drugačije. Pa razlikuje se dosta. Ja generalno igram sa dečacima u Kusatku redovnu futbal, pa je sa četvorkicom, pa sam navikla, ali drugačije je i slabije se devojke snalaze sa tom četvorkom, ali bit će valjda dobro. Pa da, u svakom slučaju bit ćemo tu na istom zadatku, ispratit ćemo to i putem portala Info.m, a boga mi i kad je sportski žurnal u pitanju. Hvala, takođe pozivamo sve zainteresovane da dođu, da prate turnir, kažem, dolaze ekipe, to jest svi poznati majstori malog fudbala, posebno iz teritorije grada Mladenovca, to jest Mladenovac ima dosta dobrih tih ekipa i igrača koji će se ponovo pojaviti i kod nas u Kusatku. Kažem, fond nagrada je zaista primamljiv, osim tih nagrada da kažemo da imamo i nagrade za najbolje pojedince, tako da eto, ostaje samo da turnir počne i da... I naravno i vas ovim putem pozivamo da prisustvujete kako otvaranju, tako i da pratite sam tok turnira.